Kada dođete na Jezerovo na Kuru i odsednete ovde, obično na stočiću nađete jedan ovakav aranžman i pomislite da je to neko egzotično cveće. Međutim, to je perje flaminga. Pogledajte kako ovde to dekorišu i naprave kao jedan pravi mali buket od cveća. Njihovo perje je pri dnu belo, a na samom vrhu je crvenkasto. Evo, pogledaj me. Čitavo jezero Nakura je pokriveno zapravo po svom obodu ovim divnim pticama. Flamingo nije dolazio u poslednje dve godine jer su ovde bile jako velike suše. Sada su počele kiše da padaju i flamingo se vratio. Ja ne znam koliko ima miliona ptica iza mene. I veliki broj turista upravo dolaze da vide kako izgleda ova ptica u prirodi. Lion is not going to come here? The lion is cannot come here because if he come close, he's going to sneak. Mm-hmm.